Pa, došlo je vreme da otvaramo poklone. Znači, ovo će biti sada veliko iznenađenje. Šta smo mi to dobili, to šta smo sebi kupili. Ali, mislim da sve piše. Sve piše i mi nekako svake godine volimo da kupimo nešto što je kućna varijanta, nešto što je neka pidžama, nešto što je kućna papuča, patofna, nešto što volite i mi mnogo volimo Ag. Volimo Ag i za spolja i za unutra. Tako? Tako da radimo sada otvaranje naših poklona. Unpacking. Koji, da li treba da kažemo su kupljeni malo davnije? Misliš, pre godinu dana. Ali nekako kad dođe leto i da, a ko će prvi da otvore? Možda li isto vremena? Ne, prvo ja. Ajde. Može. E sad, prvo unpacking ja. Tvoje su prve bile. Evo ga. Šta mislite? Koja je boja? Koja je boja? Koja je boja? Šta je boja? Evo, koja je boja? Ta-na-na-na. I ništa se ne vidi. Ha! Čekaj, moram ovako da vam pokažem. Znači, klasična crna papuča. Dobro. Znači, prelepo, mekano. Susumerik. Evo, to je to. I šta radimo? Kao rođena za mene. E sad, zašto ja prvi radim unpacking i zašto sam želeo da imam ove crne? Zato što sam imao one klasičnu, onu svetlu boju, Ag, koje sam toliko iznosao da sam poželeo da imam nove. I onda mi je ova lutkica to kupila. A zašto mi je to kupila? Zato što ova lutkica je isto imala te svetle, a onda je kupila crne. Ovdje sam ja želeo da se mi mečujemo. Ali, onda se desio... Ali su se ove iznosili. Ovdje, dok sam ja otvorio moje, ove, zašto je bilo toplo, leto, nosio sam neke druge. I stvarno su prelepe papuče. Šta se tu još kaže? Mislim, bitno je da se vama nešto svidi. I evo, ja volim i nekako uživam da imam ovaj... ove agsice, kako ih i zovu već, preudobne su i da, ono što morate da znate je da se Ag nosi uvek na bosu nogu, to je taj osjećaj super, čak bi trebale i čizme i sve da se nosi, ali dobro, znači, ova boja, sada ova lutka radi svoj Ag unpacking. I sad se opet mećemo mečevati. Evo je... Vidite, ali super je ta boja. Baš je boja. Da, moramo da kažemo samo da su njene kupljene u Beču. U Beču. U Beču, a moje su kupljene u Srbiji. I baš je lepa boja. Vidite, e sad razlika je, ove ženske imaju ovu fuficu, a... Mislim da ima ženske ovako, nego samo drugačije. Da. Ovo, e sad vidite, njena boja, ova je prelepa, nije ona najsvetlija, brown, ovo je neka kao, ne znam kako se zove. A ja sam inače hteo sive, zato što sam imao brown. Ali sad crne, a ona brown. Što je možda i bolje, jer... Ovde je krzno malo drugačije. Što ne držiš? Hoće da mi upropasti poklon. Ovde je duže, vidiš. Pa nije duže krzno. Nego zbog ovog dela. Samo zato što su moje veće. Ne, čak i tvoje su veće. Da. Ali, neki ljudi čak ove papuče nose van. Mislim da one jeste za van. Ali... Da, znači u ovome možete da šetate ako tako osjećate. Možete da prošetate, ali... Ali mislim da one s Debrim Johnom su više za... Više, da. Sad svi nose one... čekaj sad ovako.
A ti? Evo, nisam skinuo. Kako sad? Tako. Ovako. Pa samo jednu, ne moraš obje. Kao... Pa, samo jednu nogu lepo sad, ovako. Ne mora tako. Unpacking done. Molim, samo reci zak. Da, ja inače nisam baš razumeo taj AG program, posebno kad su se čizme pojavile, ali ja sam njoj kupio te čizme, još uvijek imaš brown, prve neke. Nisi meni kupio. Da, i rekao sam ja to nikada ne bih, a u stvari bih. I mislim da svi koji su probali AG su na kraju, jer zvali su ih i nešto ugly boots, kao. Ali znate šta? Pomože da je udobno. Da, i dobro je, vune je, i AG treba da nosite na bosu nogu, čak i čizme, zato što vuna greje i onda je to ceo taj fazon, ali pošto se svi znojimo, često nosimo, svi nosimo AG sa čarapama, ali nekad nosimo ali i bez. Ali ja mislim da se manje znoje noga direktno u vune. I onda je toplo. Dobro i za putovanje i ovako. Da, evo pokazat ću vam imamo i neke papuče letnje i neke cipele sam imao AG, ali one su ono klasične, ali što se tiče ovih, ovo vune i ova njihova koža, ja imam omiljene mokasine, koje se tako zove, kao patofna. I to isto neko nosi u kući, a ja to nosim stalno kad izlazim iz kuće, kad putujem, jednom sam nosim, stalno ih nosim. Da. Čak i kad krene ono toplo vreme, i dalje su najprijatnije. Tako da evo, snimit ću vam i to, priznajem. Probaj tag i onda ćete shvatiti koliko udobno i dobro. Da. Evo, znači, ovo su te moje AG koje su kao patofna, koje ja nosim stalno kad izađem iz kuće na bosu nogu i često izlazim ovako u pidžami, samo stavim jaknu preko. Znači, to je udobno, to je odlično. Ovo su Margo klasika, i ova boja i dužina, i evo nas. To nam je trenutno to. I Margo isto ovako u pidžami nekad izađe, čisto da vam kažem. Stavimo dugačke jakne. I kao ništa, dobar dan komšija, dobar dan komšinice, dobar dan. Tako da...